Niški lekari i medicinski radnici izvan ordinacije, COVID ambulanti i bolnice. Takmiče se i druže. Mislim da je ovo već treće okupljanje COVID lekara kliničkog centra, sada već Univerzitetskog kliničkog centra Niš, gde se mi družimo, opuštamo, razmenjamo iskustva i naravno takmičimo u različitim disciplinama. Sam izlazak u prirodu, spajanje sa prirodom i malo fizičke aktivnosti, malo drugačije fizičke aktivnosti od one koje smo navikli u skafanderu, tako da je ovo jako lepa organizacija i ja podržavam sve ovo. Da iskoristim priliku da kažem jedno veliko hvala. Ovo je umesto aplauza koji su dobijali za svoje podvige i za sve ono što su pružili našim sugrađanima u podršci u najtežim trenucima i za našu državu i za svet kada je u pitanju epidemija COVID-19. Danas smo se okupili ovde da se zajedno družimo. Ovi adrenalinski sportovi u kojima će se oni danas oprobati možda će biti i pražnjenje od svih onih nagomilanih stresova s obzirom na i njihov posao kojim se bave, a i na sve ono što su preživjeli u protekle dve godine. Nadamo se i verujemo u to da neće više biti takvih iskušenja i da ćemo nekako relaksiranije da sve naredne talase koji dolaze uspešnije savladavati, jer prosto sada oni imaju iskustva, mi imamo iskustva, grad. Druženje lekara u adrenalinskim sportovima organizovali su opština Pantelej i Safari klub iz Niša. Mi smo pripremili 4 discipline, to je gađanje lukom i strelom na jednom, probaće kurirski prelaz između dve stene i pucanje iz pištolja i kalašnikova. Smatram da su to discipline koje oni nisu nikada probali i da će učešćem u ovim disciplinama probati nešto novo i steći neka nova iskustva. U Safari klubu ističu da ovakva okupljanja omogućavaju da se lekari međusobno bolje upoznaju i stvore međusobno poverenje koje nije moguće u radnoj atmosferi gde je glavna stvar o kojoj se priča posao. Upravo tako dolazi do razmjene znanja i veština među zaposlenima, što je vrlo bitno za rast kvaliteta rada čitavog tima.